van Jugoslavije. Tako i ja neki pun dolazim ovdje u konflikt sa poznanicima, prijatelja, ne, ja malo imam prijatelja, ne volim da imam ja mnogo prijatelja. Teško biti, kažem ti, prijatelj. A poznanih kad su vođe, kaže, na hiljade, hiljade sreo. Zna Nikola kao je kome prijatelj. Sam to osjetio za 20 godina, vođe kod vas, on moj prijatelj, on moj, kaže, vođe prijatelj, prijatelja, a nije vaš. Znate što sam to da kažem, tako. Ja sam imao, kažem, prijatelje u životu, za mojih 75 godina, ja verujem da sam imao, kažem, 3 prijatelja. 3 dobra u životu su zdravlje prvo, sloboda, prijatelj. Eto je Nikola Kava imao. To je Nikola Kava imao. Imao sam prijatelja Dragišu Kašikovića, Đorđa Grahovca, Radoša Stevlića, Blaža Božića, koji je umro u Ameriku, premda ima tamo sina i dve čerke rođene, ali tražio svojim sina i dve čerke da ga sahrane u njegovom rodnom Kragujevcu i mi smo sahranili. Ja sam ga dočekao sa ovim, kažem, Milošem i sa Boškom Radovićem, mojim četvrtostrukim kumom. Toliko o tome. Postavlja pitanje da idemo dalje za iste pare. Ej, brate Nikola. Vidiš, ovo, ja sam htio ovome da objasni neke stvari, da to je... On treba mene da sačeka, ja sam mnogo pametniji od njega. Te slikove slike, ja sam morao njemu da objasni šta ovo znači, šta do nekde znam. Ima prostor za to. Može posle, ko je Pavle Đurić, ko je, kažem ti... Ne, da ovo uradimo tonski, da. E, posle idemo slike da, da slike i pričate. Da, tako. Ovo je kao neki oficijalni deo. Jer ovo kad slikaš, ništa da... Nema objašnjenja, to je za mene mrtva slika. Pa daj vam mladiću tamo, Miloš. Ne, hvala, ne Milete. Rupni ti jednom, Miloš. Ajde. Prekrasni se, Miloš. E, sad se poljubis još. Sve mu ponim, za kralje, otevim. Znaš ti u Ameriku, ti ne snimaš sad, ne snimaš? Snimam, snimam. Neću govorim sad. Nastavljamo, znači, o Dragiši Kašikoviću. A što tebe interesuje Dragiši Kašiković? Hoćeš njegovu kraću biografiju ili Dragiša Kašiković? Ono što je on o ljudskim pravima u Jugoslaviji. I da li je to u stvari izazvalo sve što se poslije desilo sa Njimićem? Nije tačno. Nije tačno. Dragiša Kašiković je rođen 1932. godine u Sarajevo, kaže, njegov otac je rođen u Hercegovinu, u Trebinje. To je načuvena nacionalna porodica Kašikovića iz Trebinja. Otac je, Branko, otac mu se zvao, naselio se u Sarajevo i imao, kažem ti, fabriku pilane. Da bi skratio tu priču, 1941. godine Branko imao čerku Gordanu, koju nju zovu Buca, živa i dana nas u Beogradu. Mislim da je živa, posjetio sam pre godine, dve dana. I njoj je brat Dragiša. Dragiša i mlađi od sestre Gordane. Bio čovjek... Idi tamo, vidi ko je to. Aj, ulazi, bre. I opet ljubljen.
Zatvori to Karađorđe. Ovaj, pitaj se, ovo su... A ne boje se ljubite bre, kao neke tetke bre, brate moj bre. To ti je ministar Božević, sedi Božević. Karađorđe, daj Boževiću rakiju. Daj mu pivo. Aj, jedna piva. Slikaj ministra Božović, to je moj najbolji. Hoćeš rakicu prvo pa pivo, tako može? Neće. Samo pivo. Aj, jedna piva. Stavi u četničku šubaru. Na glavu stavi. U ruku stavi. Ne... Pa stavi. E, tako, da se vidi. E, kruna se vidi. Eto. E, zato mi stavljamo šubaru što je ozbiljno, da je ozbiljno. To je najveći junak nosio tu šubar, evo ga pali izviše mene. Lepo ti, brate, stoji. I stade smo na Dragišu Kašikovića po konjak, neka moja slava. 41. godine Dragiša uspeo da umakne ustaškom nožu sa majkom i sestrom u Beogradu, zahvaljujući generalu Milanu Nediću, srpskoj majici koja pomaga te Srbe sa teritorija srpske koji su pali pod ustaša Mante Pavelića i ja pod Arnautima, u Metohiju. Dragiša je nastavio školu u Beograd i za vreme rata i posle rata. Upisao se na pravni fakultet i završio 4 godine pravnog fakulteta. I on je tu pao u nemilost kod ovih na Biguzica Josipa Broza Tita, komunjaran, kot je fukaran, pograbican, ništa ljudin. Zbog jedne, kažem ti, knjižice koje on napisao za srpsku, za decu. To je bio, ne mogu da objasnim, to je bio, kažem ti, jedna knjiga koji je posvećen deci u osnovnoj školi, u zabavištima. A je on tu malo, kaže, proturio i nacionalizma srpskog. E to je uzrok da je, kažem ti, poslije bio pod smotrom UDBA-e,